sad sa kojim objektivno moramo biti zadovoljni, ali moramo imati fokus samo na ovo što sledi za dva dana. Jedan protivnik koji možda nije zvučan kao prva tri koje su bila, ali ovaj, pre svega na igračima je da maksimalno motivisano i maksimalno priđu toj utakmici, da pokažu pre svega jednu profesionalnost, ozbiljnost, što sam siguran da će napraviti, i da iz toga probamo da napravimo ono što smo napravili u prethodne dve utakmice, to je da osvojimo tri boda. Moram da kažem da nas ne očekuje ni malo lak protivnik koji je prošle godine bio u rangu takmičenja i bio je dosta ovaj, dobro pozicioniran, i neke lige koje ispalo, ne znam, ogromno broj klubova, oni su uspeli da budu u gornjem delu tabele. Jedna ekipa onako dosta disciplinovana, odgovorna, takmičarski nastrojena, dobila u poslednju utakmicu ubedljivo kući, vjerovatno ima i tu neku energiju, ali ovaj, sa obzirom da igramo na našem terenu, sa obzirom kažem da imamo jedan dobar zalet, očekujem da nastavimo u tom ritmu. Samo je, kažem, utakmica koja iziskuje maksimalnu i opreznost i ozbiljnost i pristup, i ovaj, ako budemo te stvari napravili, tek onda može neki kvalitet koji se vrlo da dođe do izražaja da bi osvojili tri godine. Pa dobro, Mitar je tu posle te godine koje je kod nas proveo, eto, mi smo negde od početka tog prelaznog roka tražili neko rešenje ovaj, adekvatno, mislim da smo ga sa njim pronašli, i on je ovaj, ono što očekujem pre svega od njega da pošto poznaje sredinu, a i u trenažnom je procesu i nastupuje već dve utakmice za ovaj ekipu, očekuje odmah da je kvalitet i odmah da nešto što ekipi treba, tako da nema potrebe za neko mnogo gubljenje vremena, neku adaptaciju i tako nekim stvarima, neke ovaj zahteve zna, radili smo zajedno, ne nešto predugo, smo radili. I Nikola je mlad igrač, 19 godina ima, iz Beograda je stigao, i ovaj, krajnji slučaj, on će vam reći da je bio što je radio, on je ovaj, po vokaciji bek ili štoper. Eto, to je bonus igrač, tako da eto, nadam se da ćemo i tu dobiti neku širinu. Jer ova dva momka koja igraju do sada igraju dosta korektno, ali smo na tim pozicijama, mislimo bonus igračima malo u problemu. Eto, nadamo se da ako nam dobijemo neko pravo rešenje, ako dobijemo neko adekvatno rešenje, do kraja prelaznog roka nije malo dana, ima 14-15 dana, ovaj, da možemo da odreagujemo, ali evo, ono što smo pre svega želili da dovedemo napadača, to smo radili.